Ljiljani. Jedna je reka lagano tekla u tišini, u dolini gde boj će biti. Vidim ljiljane i travu zelenu, igraju na vetru. Sunce im osmeh mami, sijaju. I vidim ih u glibu, al samo na tren, gde slavni će konji stati i glas što para sve. Ljiljani mi maze dušu sad i bude misli što blede, slike i mirise života, smeha i one koju volim, za koju dišem. Trube i nebo crveno, prsti klize preko latica, vitez je kleknuo i pričao ljiljanima. I niko ne ču reči te, no ih zna pravo srce. Oh, srce pravo, da li čuješ reči te? Voljena, ja idem da poginem ovde, te mi odmor bit će sladak ovde među ljiljanima. I idem, moja draga, zbog pravde i istine, što u ovom svetu pada. Za plač nevinih i tugu duša, o voljena. I znam da boj se neće videti očima, al teži je on od svega pod nebesima. Idem sad, voljena. Sačuvaj jednu suzu zame, al ne od tuge, već radosti same. Jer vitez tvoj mač svetla podiže za novi dan i nove sne. I zato idem da poginem ovde, na ovom polju smrti i života i ljiljana. Iako je voljan dobri Bog, ja vidjet ću te ponovo, jedina. S Bogom. Videh tihu reku i dolinu zelenu i ratnike svetla, kako jašu slavne konje svi. I onda ugledah vojsku noći, čuh joj hor, o kako je crna, okruži ona pravednih zbor. I za njišta konjici ratnikov mač sevnu u vis, hej, hej, hej. Tlo se trese i zemlja plače, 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 hej, hej, hej. Vatreni plam i bes u očima vitezova sija jače, hej, hej, hej. Konj se prope i stotina pade pod njim, hej. Svuda je samo prašina i dim, hej. Mač je visoko, hej. Glave vojske noći padaju desno i levo, dok put se pravi kroz tela palih, rukama ratnika svetlosti pravih. Visoko u vazduhu jedna pesma se ču. Braćo moja, ne stajmo sad, peva vitez na slavnom konju, makar ih bezbroj bilo u ovome sudnjem času. Za istinu sve nek ljubav prevagne, gromko, hej! Za pravednog Boga, o braćo moja, nek se sruši svet zla, hej! I videh dolinu, tihu i mirnu, gde poslednji beše boj. Ugažena trava, nigde cveća, lešinari kvare poslednji spokoj. Al tamo gde jahač beše stao i tren pre bitke sa cvetom pričao, tu stoji cvet iznad daha smrti sam. Gladi ga vetrić i zlatno sunce. Junaka više nema i slavnih konja svih. I nema zla, već samo propast i dim. Al taj ljiljan svedok jedini je voljenoj ženi. On rečju čuva njenoga viteza. Od oluje što rasturi sve sad, ga sačuva Bog njoj za ljubav. I uze ga sa tla. U oku jedna suza, da bi u njoj večna ljubav živela, što čuvana beše za njenog viteza. I u trenu dok razumijeh ne pustaše tad,
Ona je stezala cvet na bolnim grudima. I svetlo zasja kroz maglu sad i vide ih kako jašu k njoj svi sad. Brže i brže likovi tih slavnih konja i ratnika svetla kako streme ka njoj sijaju suncem, kao da ne beše boj. I pomisli ona, nemoguće je to sve. Al nešto joj pogled skrene na nebo i svetlo sad. I ona vide svojim očima jedan osmeh u njenom bolu, jer živote tih slave junaka što ih daše za pravdu i istinu, dobri Bog nikad ne zaboravlja. I onda videh polje i dolinu zlata i zelenu travu i mirne vode i osmeh Božji što sve dade, i nju, i njega, i Ljiljane, blagoslovene u ljubavi večnoj, u dane sve.